tužno već. Doći. Juče sam pričao s Dacom i Miko. Oni se sele u Ameriku. Večeras. Idu Mila, Dušan, sele se svi. Ne mnogo da plačeš. Večera se sele. Idu. A Dušan? Svi, Dušan i Mila. Doći. Čekaj da ti kažem. Liga i Dušan. Ali imam jednu drugu vezu ti kažem, isto, u vezi toga. Danas je prvi april, dan šabe. April je bilo je šabi od srca. Jaka! Ovako ti sledeće godine nazva, znaš kao mi tebe. Ja isti. Ćemo da pokažemo Dušanu i Mili ovo. Aprililili! Niki! Ajde, moram da idem. Moram da idem. Onda još plaćaš. Šao! Aprililili, nije istina. Šao! Nesele se. Nesele se nigde. Ajde da se nasmejemo tamo. Pogledaj u tablet. Ajde. Grubo si se šao.